Crno. Jo, ja, gospodina, je. Aloba. Je švedo. Završena priča. Završena priča, pa eto. Koju školu uzeti? Uzmi jednu ovu. Skaj od Marku može. Od Marku, eto. On mogu li nemenci? E, super. Uzmi Sobona, jaran ti je tvar. Tito, hvala. A ja da. Pošteno. Kako ti je naram? Sad to ćete provozat, ja. Čim budemo vrame. Ne vozi ga do Sara Ostavka, nek ti je štano. Ne, ćemo malo čajno idemo. Idemo ko žade, moj najljubi. Saravo, lako, lako kuća, eto. Curu da mu nađem. Nije, da viš cure, ja. Pa neće on cura. Ma kak? Uće, vola, da viš kako ovdje ljubim. Da viš ne ljubim ja, spore škuti, jer tako. Nije bolje, ti se da... Nikaj, kamer. Vidimo se, čao. Da viš škuti, da je malo ušikamo. Ja ne lišno uđe. Ješ meni majke tvoje rameki bio. Imala sam ono čuku, ješam te jutro šiška. Šuti, jel. Šuti, ješ mi ostalio mu. Ićemo se voziti. Jarane mu. Završeno, ićemo se voziti. Imaš evo, jer. Nemam, evo sad ti meni kupio soke, ja ću tebi sutra. A sutra donesem 5 evra, hoći. A nemam 5 evra. Ma šetar, gledam ovo, ovo lomu gleda, čuvam. Jel dobra? Ovo čuvati ga. Pa ja. Vidimo se, brat. Pa bude, jarane. Hvala ti. Hvala ti, brat. Pa, ne može sad, idem ja žurim. Čim mogne, mi ćemo. Ja, ja, ali ćemo se vozat, ništa se ne skiraj. Dođi po mene oko dva sata. Po danu, jel? Ja dođi. Završeno. Završeno. Ne mogu sad, žurim, brate. Brate, pa mi je položaj. Vićemo se onda, eto, hej.